Ja sam vam obećala da ćemo iz prve ruke da čujemo šta se to dešava u Vrnjačkoj banji. Sa mnom u studiju ovog jutra gospodin Aleksandar Gvozdić, direktor hotela Tonanti. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo vi nam stižete iz banje. Kako je vreme tamo? Sunčano jutro. Kod nas hladno. Sunčano jutro, hladno. Goč čini svoje i Koponik čine svoje. Definitivno još nije to pravo prolećno vreme sa nekim višim temperaturama, ali kao i uvek i u Kruševcu i u Vrnjačkoj banji, i to lepo jutro, malo sunčano, malo hladno, je lepo i da se prošeta i da naši gosti mogu da uživaju u svim čarima čistog vazduha i svih sadržaja koje postoje. Upravo tako. Evo, mi se već radujemo da čujemo šta nam to hotel Tonanti priprema za predstojeće uskršnje i prvomajske praznike. Naš jedan od najvećih porodičnih praznika, na prvom mestu želim vašim gledocima da čestitam predstojeći praznik i da im poželim puno uspeha, sreće i zdravlja, a za sve ostalo ćemo se već nekako snaći, jel te? A hotel Tonanti, kao i uvek, niz nekih lepih iznenađenja za praznike. Praznični paket je od petka do ponedeljka. Gosti će imati, pored izuzetno velikog i bogatog programa animacije za decu, koji počinje od ranih jutarnjih časova, od 8 časova i završava se uveče u 10.30, 11 za one koji malo kasnije idu na spavanje. Jedan deo animacije će biti u dečijim igraonicama, jedan deo sa Milicom aktivnosti i van hotela i u hotelu. Znači da najmlađe ne vezujemo samo za igraonice, za zatvorene prostore i za ekrane ili već, jel te, igrice, nego da imaju mnogo lepe aktivnosti napolju, od orijentiringa, od raznih sportova, od šetnje, od učenja gađanja lukom i strelom i tako dalje. Za odrasle, pored a la carte restorana, pored svih ostalih hotelskih sadržaja, ni sjajnih vinarija, ni sjajnih destilerija u Vrnjačkoj banji, naravno čitav centralni park sa svim svojim sadržajima koji postoji, Goč kreće sa svojim sadržajima avanture parka i svega ostalog, znači kao i uvek više nego bogata ponuda u Vrnjačkoj banji i očekujemo da će za praznike biti lepo vreme. Očekujemo veliki broj gostiju, očekujemo da će jedan broj gostiju sigurno doći i do Kruševca, da se upozna sa svim ponudama Kruševca i trudimo se da, kao i uvek, promovišući Vrnjačku banju, promovišemo čitav region, jer samo na taj način možemo da postanemo iz meseca u mesec ili iz godine u godinu sve veća i ozbiljnija turistička destinacija sa ozbiljnim resursima sadržaja u čitavom regionu. Eto, kažete, očekujete veliki broj gostiju, da li još uvijek ima slobodnih mesta? Još nešto malo je ostalo slobodnih mesta. Ponuda je velika, kako Vrnjačke banje, tako čitave Srbije, tako i inostranstva. Dosta veliki broj gostiju odlazi za inostranstvo. Kolegi iz turističkih agencija su i zadovoljni prodajom, jer ipak 2,5 godine putovanje je bilo više nego otežano. Ovo je sada praktično prvi neki period gde je to nešto malo fleksibilnije i jednostavnije. Čitavo turističko tržište na svetskom nivou izlazi iz jednog veoma teškog perioda gde su hoteli imali ozbiljno velike poteškoće u poslovanju i izuzetno malu popunjenost na godišnjem nivou i sada svi izlaze sa promotivnim ponudama i definitivno je veliki broj turista iz Srbije otputovao i za inostranstvo, ali isto tako i mi očekujemo određeni broj turista da dođe u Srbiju i to je dobro i smatram da polako kreće sve da se normalizuje i verujem da će već od letnje sezone se osetiti i prve konferencije i dolazi veći grupa gostiju, što za nas predstavlja povratak u neko normalno poslovanje i redovan način rada. Da, hotel Tonanti je poznat po tome da dolazi gost iz inostranstva. Naravno, Vrnjačka banja ima registrovano gosti iz preko 20 zemalja sveta. Smatram da i to nije dovoljno, da to treba više, smatram da treba da otvaramo nove turističke destinacije i da predstavljamo potencijal čitavog regiona, ali evo, posle ovih 2-3 godine praktično apstinencije, mi smo radili određene pripreme i spremali određene projekte sa kojima ćemo već krenuti ubrzano da radimo i očekujemo gosti iz čitavog sveta. Nakon uskršnjih praznika slede nam i prvomajski praznici. Prvomajski paket je već dugo vremena u prodaji, prodaja ide dosta korektno, izuzetno bogat sadržaj i za prvomajske praznike, kreće prolećna sezona, pripremamo se za letnju sezonu, za jesen, očekujemo veliki broj gostiju, verujemo da ćemo i kao grad Vrnjačka banja napraviti adekvatne sadržaje i događaje koji će obeležiti
u raznim sferama veoma lepe događaje za najrazličitiju lepezu gostiju. Šta nam to pripremate za letnju sezonu? Pa, pored redovnih sadržaja hotela, pored redovnih aktivnosti koje će biti u čitavom regionu Vrnjačke banje i oko Vrnjačke banje, već ukrenule pripreme prve i sa banjskim karnevalom i sa nizom nekih lepih koncerata koji će promovisati Vrnjačku banju. Verujem da će turistička organizacija Vrnjačke banje do letnje sezone pustiti i taj čuveni Lerov tunel koji treba da predstavlja jednu ozbiljnu turističku atrakciju. To je tunel odakle se upravljalo najvećom vojnom akcijom za vreme Drugog svetskog rata u Drvaru, čuvena akcija hapšenja druga Tita. Smatram da će to biti dobra, interesantna stvar za posetu dosta velikog broja ljudi iz Nemačke i ostalih učesnika tog perioda. Verski turizam, kao i uvek zastupljeni niz manastira i svega toga što treba obići, definitivno je to nešto što se ne propušta. Ugostiteljska ponuda iz godine u godinu postaje sve interesantnije. Očekujemo i otvaranje akvaparka. Verujemo da će uspeti za ovu sezonu da se otvori, što će predstavljati još neki novi sadržaj. Vinarije i destilerije, kao što sam već rekao, počevši od Grabga, pa nadalje daju jednu posebnu dimenziju i jedan užitak u degustacijama, obilasku i tako dalje. A i još niz nekih novih iznenađenja, ali to ćemo ostaviti za promociju letnje sezone. Upravo tako, o tom potom. Ono što znamo, estradna umetnica Ana Bekuta 30. aprila u hotelu Tonanti. Ana Bekuta, to je projekat koji smo planirali da počnemo još pre korone. Zbog korone smo to prolongirali praktično 2,5 godine. Konferencijska sala hotela Tonanti, inače imamo 3. Najveća konferencijska sala sa 300 sedećih mesta. Pored osnovne delatnosti, a to su konferencije, trudimo se da pravimo adekvatne sadržaje za goste iz čitavog regiona. Do sada smo održali par pozorišnih predstava, imali su sjajnu posećenost, održali smo par manjih koncerata, održali smo par prezentacija knjiga, književnih večeri, a evo po prvi put i koncert Ane Bekute u organizaciji Luke Rajčića, estradnog menadžera. Verujemo da će taj projekat proći više nego dobro, za sada je zainteresovanost više nego velika, a naravno bit ćemo i to veče zajedno da vi to ispratite, da vidite šta se dešava u hotelu Tonanti. Naravno, svim vašim gledalcima dobrodošli. Upravo tako, jedan poziv. Ono što svakako hotel Tonanti izdvaja od drugih jeste upravo ta šarenolika ponuda. Za svako starosno doba može po nešto da se odabere. Pa vidite, hotel možemo da predstavimo na nekoliko načina. Da li ćemo reći da je hotel grad u gradu ili ćemo reći da je hotel jedno pozorište koje svojoj publici mora da pruži jednu lepu predstavu koja traje od 0 do 24 i svaki deo treba da ima neke svoje čari, od te noći koja treba da ima mir, koja treba da odiše sigurnošću, spokojom i tako dalje, a već od jutarnjih časova gde kreću sektori jedan za drugim da budu interesantni za svakog gosta. A mi smo profesionalci ili glumci ili neko ko treba iskreno da se potrudi da svakom gostu pruži maksimum pažnje i da svaki gost koji na odlasku okrene se i pogleda u hotel treba samo da kaže ja želim ponovo ovde da se vratim. Nadovezat ću se na još jednu temu. Nedavno smo počeli jednu lepu saradnju i sa Beogradskim univerzitetom Singidunom i već u sredu očekujemo 50 studenta, dekana i 3 profesora. Potpisat ćemo jedan lep ugovor o saradnji gde ćemo se razmenjivati sa znanjima, sa iskustvima, gde će studenti moći da dođu da obavljaju praksu, gde ćemo praktično raditi jedan blagovremeni odabir kadrova, jer smo u situaciji gde smo na dnevnom nivou u deficitu sa najrazličitijim kadrovima u ugostiteljstvu i hotelijerstvu, ali smatram da razvojem i adekvatnim odabirom kadrova i investiranjem u obrazovanje i usavršavanje kadrova ćemo moći da zadržimo te kadrove i da odaberemo najbolje za nas. Hvala vam što ste izdvojili vreme, bili gosti jutarnjeg programa, a naravno mi se radujemo što ćemo se družiti sa vama i tokom praznika. Hvala vama, bilo mi je zadovoljstvo i želim vam puno uspeha i lep dan. Hvala takođe.